Hvala. Hvala Bojanas. Hvala svima vama koji ste strpljivi posle ručka ostali sa nama, jer svi mi koji profesionalno radimo događaje, pre svega celodnevne konferencije, znamo da je najvažnije da publiku zadržimo upravo posle ručka. Tako da stvarno hvala. Meni je velika čast, s obzirom na to da Irenu i privatno i poslovno znam sada preko 10 godina, što i neki vremenski period koji je Irena provela u automobilskoj industriji. Inače, ona dolazi, pre toga je radila u Tarketu, posle toga Carlsberg, tako da su to neke PR-ovske pozicije gde ona može u svakom slučaju da napravi presek, te sarađivala je sa mnogo novinara opet, koji nisu samo iz automobilske industrije, zato što upravo kao što je Ranko malo pre rekao, sport je sve sada samo ne čist sport, nego biznis, to isto je u automobilskoj industriji, manje više u svakoj industriji, pa i to influencerskoj o kojoj često pričamo. Dakle, ono što je meni pre svega zanimljivo za početak, da ne krenemo odmah od čistog PR-a, je da mi kažeš situaciju u automobilskoj industriji. Nekad smo imali i kupovali automobile zato što su nam potrebni, prosto da nas prevezu od tačke A do tačke B, ili da s njima idemo na more do posla, ili da posetimo neku rodbinu negde, a danas je potpuno drugačija situacija. Zašto se opredeljujemo za određeni brend? Malo kasnije čućemo i šta milenijalci i ove nove generacije Z, o kojima smo puno čuli, sviđa mi se kako je to Galeb govorio, Gen Z, to je onako najbolji izraz za sada. Tako da reci mi prvo, šta su automobili i odnosno kupovina, ti si tu da komuniciraš ispred brenda, na kraju svima nama ono što je najvažnije jeste da povećamo tu prodaju. Šta je prodaja automobila značila na početku tvoje karijere, a šta danas i šta se to najdrastičnije promenilo? Pa, tržište automobila je specifično tržište i autoindustrija je prilično čudna industrija u odnosu na sve druge, zato što je proces proizvodnje proizvoda jako dug. I samim tim i proces komunikacija je dug. Vi većinu vremena komunicirate sa starim proizvodom, jer imate novu korsu ove godine, pa tek možda za 5 godina, a sve vreme morate biti prisutni i u medijima i na društvenim mrežama. Malo je različita situacija u Evropi i Srbiji. U Evropi se mnogo više kupuju novi automobili, ljudi prosto imaju bolja sredstva finansiranja u odnosu na naše tržište. Kod nas je to veoma, pa je da kažem, loša statistika, jer je tržište novih automobila svega oko 25.000 prodatih automobila sada, dok je tržište polovnih automobila preko 120.000, od čega je 80% automobila starije od 10 godina. Znači, mi smo groblje automobila, ja treba da prodam novi auto. Vrlo je specifično i vrlo je teško. Kada sam ja došla, tržište automobila u Srbiji je bilo otprilike duplo veće nego sad, ako ne i 3 puta veće. Međutim, velika kriza je bila 2008. Dakle, zajedno sa mojim dolaskom u autoindustriju i prosto je tržište automobila značajno palo i sada je ta borba za kupca postala nemilosrdna, odnosno kanali komuniciranja, marketinške kampanje, PR kampanje, ranije je bilo mnogo lakše. Pre 10 godina mnogo, mnogo lakše. Možda bi bilo zanimljivo svim našim kolegama da upravo napravimo tu paralelu. Nekada smo se svi više oslanjali naravno na tradicionalne medije, ali nešto što i meni bilo zanimljivo, pretpostavljam i vama, je da i ljudi koji su došli iz digitalnih medija, kao digitalne generacije ili native digitalci, kako god da ih zovemo, svoju potvrdu i dan danas traže u tradicionalnim medijima. E sad te pitam, yes, sa tačke automobilske industrije, gde mi znamo da Srbija zaista ima jednu ozbiljnu i TV emisiju, ne jednu, ima nekoliko, ali jednu zaista svi je znamo. Mislim, meni nije problem ni da pomenemo emisije i magazine koji su, da kažem, u toj nekoj niši, ali koliko god mi znali da je fudbal najvažnija sporedna stvar ili da automobili zanimaju sve muškarce, opet ne možemo da kažemo da ima puno tradicionalnih medija koji se bavi isključivo fudbalom ili isključivo automobilima. Šta je nekad bio glavni kanal komunikacije, na primjer pre 5-10 godina, šta je danas i ako imaš neku predikciju, gde će to da ide? Ja kada sam došla pre 11 godina, malo više, došla sam iz potpuno druge industrije i mnogi su me i pitali kao, šta ćeš ti u Opelu, ti ne znaš ništa o automobilima. Ja kao, ne znam o automobilima, ali znam ponešto o PR-u, snaći ću se. I kada sam došla, bila su pravilo, a Opel je bio izrazito rigidna,
tradicionalna kompanija gde je bilo zabranjeno raditi sa medijima kao što je Playboy. Ok, ali zašto? Samo smo se obraćali automobilskim medijima, onima koji se bave isključivo automobilskom tematikom i meni je to bilo, a ja nisam znala nikoga jer sam ja došla iz druge industrije i ja sam kao pomalo pokušala da tu dovedem i neke druge i to je bilo strašno. U mojoj centrali su me gledali kao šta radi ova mala, ali ajde, pustili su me. Međutim, slika se značajno promenila. Još uvek je automobilska industrija dosta tradicionalna, naročito recimo u Nemačkoj, gde su automobilski mediji u stvari ekstremno jaki, pa su Auto Bild i Automotor i Sport jedan od najprodavanijih magazina uopšte u Nemačkoj. Međutim, kod nas to nije tako. Kod nas su se izdvojili određeni mediji koji su strogo automobilski i još uvek su jako jaki, ali sve više ljudi gledaju i traže informacije i na drugim kanalima. Opet, specifičnost autoindustrije je što vi, ako prodajete nešto beauty i date ga nekom blogeru, influenceru, velika je verovatnoća da će, ne znam, 1000 devojčica otići da kupi taj karmin. Neće otići da kupi automobil. Tako. Prosto nije realno. Tako da i komunikacija sa influencerima dosta ograničena, u smislu morate jako voditi računa sa kim radite, jer vi imate i veliku odgovornost za bezbednost u saobraćaju. Ja sam videla neke ljude koji su influenceri koji, ne znam, snimaju se dok se voze. Mislim da to nije dobro za brend. Bez obzira da li brend radi sa njima, da li je to plaćeno ili nije plaćeno, prosto mi kao proizvođači automobila moramo voditi računa i o tome. Ako se šminka dok hoda, niko neće zameriti, ali ako gleda se u telefon i vozi, to je već problem. Kad si već to pomenula, svakako sam planirala da pomenem ovu akciju koja je bila aktivna već par godina, ali uglavnom je aktuelna leti, gde u stvari nas uče da treba nakon svaka 2 sata vožnje da se odmorimo 15 minuta i ja podržavam stvarno sve te akcije Agencije za bezbednost u saobraćaju, tu su se pridružili i neki drugi. Da li ljudi zapravo znaju, meni se to ispričalo, mislim da će i ovim ljudima ovde biti zanimljivo, a bila sam je na jednoj Navakovoj prezentaciji gde su zapravo oni simulirali sudar sa tipa brzinom 5 na sat, bile su i neke koleginice koje su sada u sali, ja iskreno da kažem, i ako su kontrolisani uslovi, nisam smela da sednem. Poenta je bila da neko drži, da držite bebu u rukama, odnosno lutku bebe, i da ne budete vezani. Čak i kad ste vezani, ako beba nije vezana na odgovarajući način, ona će, jel znamo šta će se desiti, najgore moguće. Objasni, verujem da ljudi zaista ne znaju ta razlika što postoji u gradovima, selima, oko škole. Mi smo se išli sa nekih dozvoljenih 60 km na sat na 50. To zapravo neko može da spasi život. Kada se prešlo sa 60 na 50, uglavnom je većina ljudi bila revoltirana što moraju da voze sporije, šta ni 60 nije brzo. Tehnologija u automobilima sve bolja, motori su sve bolji, sve startniji. Međutim, razlika između 50 i 60 je u tome što kada udarite pešaka sa 50, on ima veliku šansu da preživi. Kada ga udarite sa 60, on je u 90% slučajeva mrtav. Znači, razlika od tih 10 km na sat zaista spašava život. Nažalost, što se tiče same bezbednosti u saobraćaju, sve statistike govore da je u stvari suštinski problem ljudski faktor. Ja sa stanovišta proizvođača mogu da tvrdim da što ne samo Opel, nego svi brendovi rade na tome da su sve moguće tehnologije ugrađene u automobile. Alarmi senzori, za senzori, parkiranja, izlaz iz trake, upozorenje na vozilo ispred. Znači, brzina, tempomacija. Imate milion tehnoloških inovacija u automobilu koje su isključivo vezane za bezbednost saobraćaja. Nažalost, ljudski faktor je ono što bez obzira na sve to dovodi do saobraćajnih nesreća. Ja sam nedavno pročitala da je u kamionskom saobraćaju 90% ljudski faktor izaziva nesreću. Ono što je sad bitno da pomenemo je, pričamo toliko o bezbednosti koja je ključna, naravno, za svakog od nas. Međutim, ljudi koji kupuju automobile, retko kada žele da čuju koje su to bezbednosti
bezbednostne performanse koje auto posjeduje, te sam ja našla na Autotraderu da je ono što danas opredeljuje ljude na kupovinu, zapravo navigacioni sistem, satelitski radio, Bluetooth, MP3 player i mobilna integracija. Nismo li mi malo kao potrošači, i možda to nismo čak ni mi, nego kombinacija neke tri generacije od boomersa pa do ove Gen Z, to mi se dopada. Šta se desilo? Da li su nekada te bezbednosne performanse bile bitnije ili uopšte nisu postale? Naprimjer, mi kad smo putovali na more, to verovatno ovi iz moje generacije pamte, idemo u Grčku, putujemo noću zato što nemamo klimu u automobilima i obično spavamo, ponesemo neke jastuke i mi smo na zadnjim sedištima. Niko ni ne razmišlja o tome da smo vezani. Da li je ipak ta svest porasla? Da li je na vama takođe kao brendovima koji ste među najjačima na svetu da komunicirate to da ljudi treba da vode računa? Pa mislim da je kombinacija nekoliko faktora. Prvo, ljudima se podrazumeva da automobili imaju većinu tih bezbedonosnih tehnoloških dostignuća u sebi. Drugo, ranije je automobil zaista bio samo prevozno sredstvo. Nije toliko bio statusni simbol. Danas ljudi, milenijalci, kupuju automobile iz razloga da pokažu svoj lifestyle, svoj način života, šta rade, šta vole, ne toliko da bi se prevezli iz tačke A u tačku B. I prosto je samim tim evoluirala i autoindustrija od toga da mi reklamiramo samo koliko konja ima motor i kojemu je obrtni moment, do toga da imamo 6 priključaka za USB u telefonu, da svi koji se voze sa vama mogu da pune svoj telefon bez straha da će ostati bez baterije. Tako je, znači zaključili smo da definitivno oni, posebno ti mlađi milenijalci, traže nešto što je sofisticirano, nešto što je njihov izraz. Ono što je mene začudilo u istraživanjama koje sam pratila, kako oni zapravo traže auto koji će kupiti, provedu preko 17 sati razmišljajući o tome. Ono što njima spada u jednu važnu kategoriju za preporuku je upravo ta preporuka lična, znači word of mouth, o kom mislim da smo jedno vreme mnogo pričali kao o kontentu, pa smo onda prestali da pričamo, pa sad mislim da opet vreme da pričamo, jer se vraćamo pogotovo na te tržišne niše. Dobra je paralela Karmin i auto, ne kupujemo Karmin, možemo da kupujemo i svakodnevno, auto zaista ne, tako da gde vi tu sebe vidite i koje su tu izazovi u komunikaciji? Pa mislim da je word of mouth se vratio na velika vrata iz razloga što smo svi prebukirani medijskim sadržajem u koji više možda ne verujemo 100%, jer ne znamo šta je plaćeni tekst, šta je zaista mišljenje nekog novinara o nekom automobilu. I mislim da su ljudi sada ponovo počeli da veruju u ono što čuju od prijatelja, komšije, jer je nekako sigurnije. Mediji su, ne samo tradicionalni mediji, mislim generalno mediji, većina sadržaja plasirana preko YouTube-a je finansirana. I vi sada kada vam neko priča, jao, ovaj auto mi je super, ide 200 na sat, vi ne znate je li taj auto stvarno ide 200 na sat, je li taj auto stvarno super ili mu je neko napisao tekst koji on treba da izgovori. I mislim da se zato taj neki preporuka, da tako kažem, ponovo da ljudi sve više, naročito za kupovinu automobila, jer to je zaista finansijski izdatak za pojedinca ili za porodicu, i mislim da jako puno počinju ljudi ponovo da vode računa o tome. To je ono upravo što recimo svi proizvođači sada rade na after sales momentima, ne samo momentu kada ste prodali automobil, nego na tome da svi vaši kupci automobila budu zadovoljni ceo životni vek tog automobila. Ne samo uspeli smo, prodali smo auto i sad nas baš briga šta će posle da se desi. Postoje timovi ljudi koji rade upravo na tome da se brine o već postojećim kupcima i vozačima automobila. Ja bih sada zamolila Jelenu da pusti spot, pošto Opel ima jednu sjajnu kampanju na koju svakako treba da obratimo pažnju, pa ćemo je posle opisati. Thank you.
strategiju kampanje po svim fazama. Možda treba da malo pričamo dok gledamo spot. Ono što je bitno i što sam ja primetila i Irena se složila sa mnom, ne samo da je Opel na ovaj način pokazala da je društveno odgovorna kompanija, nego je ukazala i na neke sportove, upravo kao i Ran koji je imao taj zadatak da neki sport koji trenutno nije aktualan na neki način promoviše. Tako da je ovo zapravo bila jedna sigurno integrisana dobra kampanja i za taj klub iz Zemuna i za klub koji možda nikad niko ne bi prepoznao važnost da ode i donese neku medalju. I zapravo saopštenje nije bilo Opel je to uradio, nego saopštenju su se videli rezultati koji su sportisti postigli, što smatram da je zaista jako bitno. ...21 medalja, 33 grada, 28.895 km, 40 takmičenja, onda broj objava zaista nije srazmeran. Postovi 190, lajkovi 130.000 i Insta story 600. Zaista sjajno i mislim jedan aplauz da su zaslužili. Ono što sam htela da ti pitam, a tiče se nagrade, ti naravno nećeš pričati o sebi, sad znamo da si zaslužila od profesionalaca koji su sarađivali sa tobom tokom ovih godina, a moram da priznam da i meni kao nekom ko je na neki način uvek sam imala tu privilegiju kao PR jedne izdavačke kuće kada treba da predstavim lifestyle neke od naših magazina, neretko dobijam pozive za putovanje, te sam jednom, ne jednom, nekoliko puta putovala s tobom, ali jednom je bilo zaista upečatljivo, a to je bilo kada smo bili u Rigi, promocija Opel Adama je bila u pitanju, znači to je jedan potpuno personalizovan model, neki stajliš i to je taj neki, zapravo ne znam ni kako bih to nazvala, ali to jeste iskustvo, ali vrlo personalizovano iskustvo, to je ono što mislim da danas milenijalci traže i te nove generacije. Mi smo sleteli i nas su čekali automobili i mi smo trebali da, većina nas je prvi put bila u tom gradu, u potpuno nepoznatoj zemlji, da se provezemo tamo gde nam je bila konferencija za štampu. Da li ste imali neke zanimljiva putovanja? Da li su ona ključ za taj eksperijens? Da. Prilikom lansiranja svakog novog modela, to je praksa u autoindustriji, da se određeni broj medija iz svake zemlje vodi na neka putovanja, da je testiraju automobile. Naravno da je tu, ja ne znam, za 10 godina koliko bilo putovanja i koliko različitih iskustava. To sa Adamom je bilo specifično jer je većina ljudi koja je dolazila, u stvari dolazila prvi put u Rigu, pa je to zaista svima bilo fascinantno. Druga stvar što se tiče Adama, to je automobil koji ste mogli da personalizujete do najsitnijih detalja i tu na parkingu gde su nas čekali ti automobili, bilo je, ja mislim, 80 potpuno različitih automobila, ni jedan isti sa drugim. Ali su definitivno najzanimljivije iskustva kada su te prezentacije u Engleskoj, odnosno na suprotnoj strani volana i vi treba da dođete, prvi put sedete u automobil koji ne poznajete, vozite na putevima gde vam treba 3 dana da se samo prešaltate sa levog volana na desni. Tako da zaista i mislim da je to jako važan deo, jako važan segment upravo naših promocija, to upoznavanje sa proizvodom, tako da ga vi iskusite 2-3 dana na, bukvalno je vaš automobil i onda ste nekako imate priliku da o njemu zaista kažete nešto na osnovu ličnog iskustva, a ne samo na osnovu onoga što vam je PR dao u nekim tekstovima, saopštenjima i tom. Mislim da se ceo dan danas apsolutno vrtim oko personalizacije ličnog iskustva i doživljaja, što ne smemo da zaboravimo ni mi PR-ovci, a ni naše kolege novinari, a nekad su i u jednoj osobi jedan i drugi. Zanima me, nalazimo se na Beogradskom sajmu i hvala im još jednom
što su nam ustupili ovu svečanu salu za današnju konferenciju. Automobili su se u Srbiji oduvek vezivali za sajamske manifestacije. Znači, pre svega pamtimo uvek neverovatno zgodne devojke koje su tu pored automobila i prodaja, odnosno kada god neko priča o tome da želi da zaista kupi novi automobil, uvek se čeka sajam. Kakva je situacija danas i kakva je situacija u ostalim delovima sveta kada su sajmovi u pitanju? Što se tiče Srbije, situacija je manje više ista, obzirom da je naš sajam prodajni sajam i ljudi zaista, kada radite u autoindustriji, vi manje više od januara do marta ne prodate ništa, jer svi čekaju sajam i kakvi će biti popusti za sajam i šta će novo doći na sajam. I to je situacija koja još uvek traje. Možda ne u obimu u kojem je bila ranije, ali definitivno su sajmovi i dalje jako važni za naše tržište. Što se tiče Evrope i sveta, stvar se menja. Obzirom da su većinom sajmovi izložbenog karaktera, nisu prodajnog, i samim tim, zahvaljujući internetu, mrežama, vi imate mogućnost da nove automobile vidite onog dana kada su izašli sa fabričke trake i ljudima više nije toliko zanimljivo, ne moraju da pređu veliki put da bi videli automobil. Ranije kad odete na sajam, svi automobili su prekriveni, jer u stvari imate prvi put mogućnost kad oni otkriju automobil na toj preskonferenciji, da zaista prvi put vidite automobil. Danas automobil vidite mnogo pre sajma. Tako da su sajmovi ostali, još uvek postoje, ali recimo proizvođači ne izlaze više na sve sajmove. Ja kada sam došla u Opel, tada smo imali minimum dva sajma godišnje na koja se ide. To je Ženeva i Frankfurt, odnosno Pariz svake druge godine. Sada to više nije slučaj. Nemački proizvođači idu na nemački sajam u Frankfurt, francuski proizvođači idu u Pariz, a ovi ostali se odlučuju na koji će od ta dva sajma, zavisnosti od proizvodnog ciklusa u kome im se dati proizvod nalazi, pa da li imaju nešto novo, baš novo da pokažu ili ne. Tako da, sa stanovišta evropskih sajmova, to definitivno je manja poseta, manji je obim. Ove godine sam bila u Frankfurtu, koji je najveći sajam što se tiče automobilskog sajmova u Evropi. Četiri hale uopšte nisu bile su zatvorene. Nije bilo izlagača u četiri hale. To je prvi put od kako idem za 12 godina na sajmove da u frankfurtskom sajmu neke hale ne rade. Tako da, verovatno, kod nas se situacija neće toliko menjati dokle god je sajam prodajni. Za Evropu je drugačije. To je vrlo zanimljivo, isto kao i kada mi posmatramo sa strane, a to si mi takođe ti objasnila, potpuno sam bila u zabludi da se u autoindustriji dešava pravi marketinški rat. U stvari, svako od nas je svedočio nekim razmiricama. Na primjer, meni je bila simpatična kampanja kada je Audi objavio billboard sa naslovnim tekstom "Vaš potez BMW", a Bavarci su uzvratili šah mat kada su izbacili BMW trojku. I onda je Audi se nastavljao, "Vaš pešak ne može da parira našem kralju", i na kraju Formula 1, zapravo BMW, je sa cepelinom iznad tog Audijevog bilborda napisao "kraj" i stavio bolida. Ono što su obe kompanije rekle jeste da su imali izuzetno jaku i dobru promociju i te kako afirmativnu kampanju od toga što se, jel, na očigled svih dešavalo kao neki mini rat. Objasni koja je situacija tu u automobilskoj industriji. Pa, generalno, automobilska industrija je industrija koja je meni prerasla za srce, iako uopšte nisam osoba koja voli nešto automobile. Je upravo to što je to jedna pozitivna konkurencija. Mi, na primjer, i u Srbiji svi usko sarađujemo. Nema ono kao, jao, to nam je konkurencija, idemo da ih špijuniramo. Ne, pričamo jedni sa drugima. Šta vam izlazi novo? Kad pravite događaj da ne pravimo mi događaj istog dana ili iste nedelje? Zaista je automobilska industrija po tome jako homogena i jako specifična, bar u odnosu na neke druge industrije u kojima sam radila ili imala priliku da sarađujem sa ljudima iz drugih industrija. Tu ne postoji ta neka negativna konkurencija, ne postoji, vrlo često rešavamo i probleme sa nekim medijima, svi zajedno. Ili se borimo svi zajedno kroz udruženje uvoznika automobila. Znači, prosto je jako lepa saradnja među proizvođačima i zato ne čude ni takve kampanje koje su zajedničke. Recimo, kada smo mi radili Opel za medalju, pošto je Toyota sponsor Olimpijskog komiteta, onda sam se ja čula sa
ženom koja je to vreme radila u Toyota kao marketing i PR, da je pitam da li njoj ne smeta da ja radim moju kampanju, jer kao ne diram olimpijadu, ne mešam se u to, ali prosto želimo da pomognemo nekim sportistima i nekim sportovima da malo dođu. Tako da, eto, tako funkcioniše automobilska industrija. To je ono što se meni u automobilskoj industriji možda najviše i dopada. Meni je baš drago, mislim da je ovo potpuno solidan, ne solidan, nego odličan zaključak da i druge industrije uče iz toga, jer najčešće to je mi ćemo sad kad oni, mi ćemo namerno pre njih da uradimo ovo, tako da ovo su zaista lepi primjeri. Ja ne znam po satnici da li mi imamo još vremena da otvorimo za neka pitanja, ako ne, ja ti se Irena zahvaljujem. Nema na čemu. Čestitam ti još jednoj na nagradi u ime DSO-ja i naravno moje lično ime i drago mi je što ćeš ti ostati prva osoba u Srbiji koja je tu nagradu dobila. Hvala. Hvala.